I mi smo zbog toga srećni, a narod neka priča šta hoće. Tenzije je bilo dosta za danas, ali iznenađenjima nikad kraja. Ovoga puta jedno lepo, dok su jedni zavisni, drugi poklanjaju. Dobar dan. Dobar dan. Jesmo na pravoj adresi kod Gavrilovića? Da. E, poštovanje, ja sam Tanja Ferendino iz kompanije Comtrade. I ja sam Danijela. Drago mi je, Danijelo. Zoran. Tanja, drago mi je. Jesu ovo mali Gavrilović? Jes. Mi smo čuli da vi imate jednu želju, odnosno imate dosta želja, ali mi smo došli da vam ispunimo jednu želju ako nas primite da uđemo. Može, može, naravno, izvolite. Jeste došli iz škole? Da. Kako je bilo danas? Super, jel tako svaki dan ili danas poseban dan? Svaki dan. E, dobro. Kad su danas došli neki ljudi, ja nisam imao pojma o čemu se radi i šta su doneli. Ja sam mislio da u kutiju ima igračke kad ono kompjuter. Hvala vam što ste nas primili ovde danas kod vas u vašem domu. I kao što sam vam rekla, što ste došli. Čula sam da ste vi svi uglavnom dobri đaci ili da se trudite da budete što bolje, je li tako? Da. Ali sam čula i da Srećko imao posebnu želju u prvoj emisiji. Ja zavio, a to je da dobije kompjuter. E, meni je drago, Srećko, što pre svega tebi, a i svim malim Gavrilovićima mogu da poklonim u kompanije Comtrade ovaj kompjuter. Hvala. I to će biti vaš kućni kompjuter, se slažete? Da. Da, može. Naravno. E, mi ćemo da vam instaliramo, moći ćete pre svega da učite, pa onda da se igrate i da radite sve što volite na računaru. Vaš? Vaš. Da, vaš. E, hoćete da ga otvorimo? Hoćemo, naravno. Ajde, Srećko, ti, pošto tvoja želja bila. A Srećko, ovo su ti moje kolege, u stvari koleginica Sanja, koja je dizajner, nacrtala svima vama. I ovde smo vam ostavili jednu malu posvetu da nas se setite ponekad ako hoćete. Tako, jer može. E pa dobro, ja sam htjela da vam kažem da mi u kompaniji volimo decu koja vole da uče i koja hoće da uče, zato što pre svega cenimo znanje. Pa osim ovog računara koji će biti vaš kućni računar, svako od vas ko položi sa odličnim uspehom dobit će lično svoj kompjuter. Jel dogovoreno? Dogovoreno. E sad, pošto Mario još ne ide u školu, Mario ako kreneš na jesen, potrudi se da budeš odličan pa ćeš da dobiješ svoj kompjuter. Jel može? Može. Dogovoreno. Važi. Ja sam se mnogo obradovao kompjuterom, pošto treba i meni i mojoj braći, za školu i za ostale potrebe. Kada su deca danas dobili kompjuter, meni samo suze što nisu pošle od radosti, što ima mnogo dobrih ljudi i drugačije razumevanje, drugačije shvatanje na odnosu ovde kod nas, što vole ljudi da pomažu, da dolaze, da obilaze, da donesu za decu sve i svašta, što ja njima taj kompjuter nisam mogao da kupim i ne znam da li bi ikad i mogao da im kupim, jer situacija je veoma nezgodna, nemaština je velika. Mislim da sam bila više ja srećna nego oni, zato što su oni odavno to želeli da imaju, a mi nismo bili u toj mogućnosti da im to kupimo i da im ostvarimo. Mami i tata su sada mnogo srećni što smo dobili kompjuter. I ajde, vući. Opa. Evo ga. Jel može, Sale, odgovara? E, super. Evo ga. I tu ti je monitor. Evo tu možeš da otvoriš. Da možeš prstići. Evo, sad će tata da pomogne. Evo ga, vidiš da znaš. Super. Buci to.